što ima na ovaj YouTube. Evo ga kabirci i da vidimo koliko imam suba. A još mi je valjda ostalo na onih. Vidimo. Ljudi, 30 subscribera. Gledajte ovo. Samo da vam pokažem. 30 suba, ljudi. Zato znači. Evo ljudi, vratio sam se. Evo ljudi, 30 suba. Evo ga. Kojih vidite, ja ne mogu da verujem. Znači, ja ne mogu da verujem. Ljudi, danas imamo specijal za 30 subscribera. Znači, ja nisam mogla da verujem. 30 subscribera. Stvarno, ono, ludnica živa. I ljudi, danas taj specijal je jedan live, čujemo da snimamo. Znači, nema neki video. Neću da vidim. Imam baš da ući live, ne znam tačno oko sat vremena, ne znam koliko mi izdrži kamera. Ko uspem, vidjet ću ko, nećemo live, to je 15 minuta igrice da snimamo.